Moram. Treba mi lova. Treba mi lova. Tako kaže oni moji. Koji tvoj? Ovi iz pogona. Ne voliš ih? Sljedeći. Ne. Zašto? Osjećam, događa mi se nešto strašno. Kao da su mi svi neprijatelji. I ne samo moji. Pa šta onda tražiš kod njih, Boga mi? Promijeni službu. Sposoban si. Ne misliš valjda da uvijek kada gutaš olavu? Ma ne mislim, naravno. Samo ne mogu da ih ostavim tek tako. U redu. Ajde, gotovo. Hoćeš da ti pomognem, poznajem žena. Ne, hvala. Znam ga i ja i to vrlo dobro. Stvarno? Nisam znao. Još od 43. Ranio nas isti bacač. Ležali smo u bolnici, krevet do kreveta. Šta onda čekaš? Sredi s njime stvar. Mržanje lavčina. Nemoj, molim te, sad i ti. To mi isto govore i oni moji, koje prezirem. Kažem ti, glup si. Drugčije se to radi. Otidi Mrđeva i Šapinu da me zaposli. Da vraćam ti sredi onaj kopelaj od prezeća. Ko si ti? Stokler. Hej! Čekaj! Halo! Halo, čekaj! Stani! Stani bre!
Eto ti tvog provoda. Ti beba. Bajker! Antiću! Da, nacija, volno te topog! Evo kuda idu naše stipendije. Da, iz tvoga džepa sve se plaši. Jesam li rekao? Kako ruku? Vi držali grlić? Šta kažeš? Pa znaš da ne pijem. Napio se ko zmaj. Jedva sam ga dovukao. Ajde, nije važno. Samo pazi da te ne ukeba šef. Inače si ugasio. Štratki jagode. A beš. Šta moj? Trgo na Mrđanovu malu pa se ko čoperi. Eto šta je. Pa nemoj. On. Ko bi to rekao? Mala je skodna. Da, Otkud ti umraj? dosadilo mi da učim u čitaonici kad sam izašla malo na važu. Svojim belim fijakirom. Izvini, mislio sam da si sama. Vodane, pa to je mehaničar, kola sam u stvari. Oprosti, molim te. Ne vari ništa. Nabavit ću druge kad krenem na skijanje. Zar ideš? Pa da, Sigurno. naravno. I to na planicu, čim se šef pogona vrati. Kakav šef pogled? Pa rešeno je da ide Mrđan. Tata je mnogo nervozan. Puno radi. Stalno se nešto ljuti. Priča, moram ja da idem, kad nema ko drugi. Šef švercuje dolare. I šta ti ja znam? Ne razumem, zašto neće da ide? Pa šef mi je obećao skija, a ne tata. Znao sam sunce mu pokvareno. Ti se nešto ljutiš. Na tebe ne. Šta je to tamo? Ko su ovi? A ne znaš, to je Krsta Gagrica, lopov sa Umke. A ovaj ga uapcio, tamo preko Savu. S lisice ga vezao za ruku, da mu ne pobegne. Pa ga šamac povezao da pređu. Kad su bili na sred maticu, Krsta Gagrice iskoči, pa na dno. Odvuči i voga.